Ajko Da neću to da škec neki, ja? Razumijete kako je da napravim leptira? Jer ćeš ja lako. Eto nek ti Sara pokaže. Pokaži mi, draga Sara. Draga Sara. Draga Saro, pišem ti ovo pismo. Da mi pomogneš da nacrtam leptira. Zašto? Jer nema šta da radi. Se to Ti sam si još ovaj blato, vidiš kako je prljavo, sve se Kako nisam imao šta da radim. se blatnjavilo od blata. Morate da operete. Jovana, sedi. Morat ćemo da operemo ruke zbog blata. da. Jovana, spremna. Jovana, brzo crta leptirića, da ne bi ti dobila još jedna kejca, a Sara ni jednu. Nije. Ću za to vrijeme da obavim nekog leptirića. Evo ti i seci ga. Samo ga i seci. Kako si Samo si bolesna. Ali tako. Sara nije dobila Nemoj da se obezvrati. Šta? Da se kao obrati. Sara nije dobila ni jednu kejca. Šta? Štapovi za vaterpolo. Pa šta? Što nisi dobila kejca? To! To je danas popularno, Saro. O, Samo nije u ne. školi. Šta? Samo rekao nije u školi popularno. Šuti, nemoj to da je pričaš, čoveč. E sad bi rekla nastavnica šta to radiš, nećemo mi prvo da budemo, hoćeš da budeš prvo moler ili slika? Bolje ti je slikar. I pa onda nemoj tako to da farbaš, nego uzmi gde se nalazi ta boja, oslikaj tu, pa onda drugom. Ma nemoj, ajde. Pa ajde ti to uradi. Ti realno moleriš? Kao ja molerišem po ceo dan, Pa da. ali danas sam čistila sneg. Moram da vam priznam, ponovo. Pa ja, znaš šta sam ja radila? Šta si ti radila? Klizala se u moju kućicu. Pa stvarno imam kućicu. Zarote, ovako mi ispade. Ko da je leptir malo. Bože! Pa sekle, daj mi bolinu. Daj mi. Evo ja ću da nacrtam leptira. Ja bi ovakvog leptira. Evo ti nacrtaj leptira, pa ću ja da ti svetim. Ne, čakaj, daj. Ovako se crta leptir. Ti si mi ovdje stvarno nacrtala leptira. Pa tu treba u čoše. Ne treba tu, nego ovdje treba. Pa treba u čoše. U čoše ja ne crtam. Carice moja. Draga.